Pozdrav svima ljudi, evo me u mom prvom videu, to jest u drugom videu, malo ćemo da se igramo sa Minecraftom. Tu je i moj prijatelj, ne znam, pravit ćemo neke stvari, šta ćemo sve da radimo. Aj, ja sam ovdje. Evo ga ovako, malo da se namali. Ali sada ćemo malo da. I malo... sada ćemo, ja i moj prijatelj, igrati na mom telefonu. No Minecraft, a poslije kada budemo bili sljedeći put kod njega, možda ćemo kod njega da igramo, moj ili ćemo nešto, ili ćemo praviti neke vlogove kao. Sad ovo mi je prvi put da igram ovakav, pa ćemo trebati malo vežbe. Ovo je malo nečun za hodinama. I, pa šta ćemo ovdje da radi? Pa možda možemo, na primjer, da napravimo nešto. Hoću da probaš prvo da se javiš pa da krene intro. Da kažeš ono što treba da kažeš poput. Subajte se na njegov kanal. A, da. I... Ćao ljudi, subajte se na... Uvidio ovdje mogu da postavim blokove. Ćao ljudi, subajte se na moj kanal, ili će ovaj spider doći da se probavim. Ja isto. Pustit će me na vas. Sa bakljom! Pustit će me na vas. I sa ogradom. Tako da, kada kreće intro, vidimo se. Yeah. I nastavljamo tamo gdje smo stali. Popravili smo ovo jer ja još ne znam nam onako da igram. I šta ćemo danas da pravimo? Pa ne znam, iskreno ti kažem, jedva čekam da počnemo opet da igramo zajedno pošto bilo baš ekstra zadnji put kad smo igrali. Da. I šta sam već htio da ti kažem. Matija će vam ostaviti link da skinete UpToID i Minecraft na telefon. Tako dakle... Znači ako ste obožavatelji Minecrafta ili... Neki igrica koje se plaćaju pa možete da ih skinete besplatno, doći vam biti link u deskripciji. Pa probajte vi da skinete malo da se igrate sa drugovima. Da. A bit će i video kako igrati zajedno. Da, ovo vam je kao neka čitarska aplikacija otprilike. Pa i nije zapravo, vidi, zavisi preko kog sajta skidate, a postoji aplikacija UpToID, umjesto samo da skidate preko sajta, skidate aplikaciju i ne zauzima uopšte memoriju, znači, nevjerovatna je. Nisam mislim da zauzima. Ne zauzima, pa kako skineš Minecraft kad nemaš memorije, ono, brate? Znači, vi koji nemate memorije, ovo je reč za vas. Tako, dakle, okej, ništa onda, ovo je samo bila mala najava. I neki običan video radi da vas obavestimo kako možete skinuti. A sljedeći video će biti kako skinuti Minecraft i kako da igrate zajedno sa nekim. Tako dakle, Mateja, objasni šta treba. Prvo vam treba... Treba vam Google. Treba vam internet, kao i uvek. Treba vam... Pa treba im... Android uređaj. Da, Android uređaj. Ako imate Nokiju, ne može. Sema kuna. Ne može ni tad, brate. Šta? Pa zavisi koja je, brate. Inače, ako vam nije Android, sumnjam da ćete moći, možda na iPhone ćete moći, ali nisam siguran, probajte. Ali, eto. Mateja je rekao, pričali smo i rekao da će snimiti buduće neke igrice koje ja pravim, pošto znam da pravim.
A i ostavit ćemo vam link za neki program, za neku aplikaciju uz pomoć koje možete programirati, ali isključivo je za koje stvari, tako dakle. Ostavit ćemo toga link u deskripciju, tako dakle. Poz, Mateja će da se pozdravi s vama kao i uvek. Subajte se na njegov kanal, pa se mi vidimo. Ako se ne subate, onda bit će tuš. I ja ću vas napasti. Yes. I, a vidimo se u sljedećoj epizodi.